U Srbiji je normalno da direktor Nacionalne službe za zapošljavanje izlazi sa podatkom da četvrtina ljudi mlađih od 30 godina ne može da se zaposli jer nema nikakvo radno iskustvo. Ono što jeste poražavajući podatak je da njih 116.484, dakle preko 62%, ne poseduje nikakvo radno iskustvo. U nemačkom birou u Frankfurtu ističu da je iskustvo mladih, između ostalog, njihova obaveza. Ako neko nije radio neki posao ili ako nema dovoljno znanja, naš posao je da mu obezbedimo praksu pre nego što ga zaposlimo. Naravno, ne može neko ko je završio za trgovca da očekuje posao pilota, ali za sve realne zahteve naša je obaveza da pomognemo i obezbedimo sticanje znanja i veština. Da je obrazovanje u Srbiji često neproduktivno i nefunkcionalno nije nikakva novost, ali je to odličan izgovor podjednako nesposobnim institucijama. Veliki broj lica dolazi iz formalnog sistema obrazovanja koji ne daje dovoljno adekvatna i praktična i primenljiva znanja i veštine u odnosu na zahteve tržišta rada. Veliki broj lica se obrazuje za zanimanja koja se na tržištu rada ne traže, dakle to su suficitarna zanimanja. Nemačka je jedna od evropskih zemalja sa najmanjim brojem nezaposlenih, naročito među mladima. Za jednog Nemca nezamislivo je da posao traži godinu ili više dana. U Birovu za zapošljavanje kažu da se u proseku ovde na posao čeka 3 do 4 meseca, a da je u najgorem slučaju to 5 meseci. U Srbiji, na primer, lekar opšte medicine u proseku na posao čeka više od 6 godina, stomatolog više od 5, istoričar umetnosti ili inženjer geologije više od 4 godine. Prema podacima Nacionalne službe za zapošljavanje na posao se u proseku čeka 3,5 do 4 godine. Naša obaveza je 2 godine pre nego što učenici završe školu da ih obilazimo i razgovaramo sa njima. I već tada pravimo plan gde će biti potrebe i gde bi mogli da ih zaposlimo za 2 godine. Ako neko ide na obuku ili doškolovavanje, čim to upiše, mi počinjemo da mu tražimo posao. U ovoj zemlji imate pravo da ne prihvatite prvi posao koji vam biro ponudi. Zbog toga nećete kao u Srbiji biti izbrisani sa evidencije i sankcionisani još minimum pola godine. Radnik može koliko god puta želi da odbije posao koji mu se ne sviđa ili mu ne odgovara. Dobijeće neku minimalnu socijalnu pomoć, ali je važno da osoba radi na mestu koje mu odgovara, jer je samo zadovoljan radnik produktivan radnik. Podaci NSZ kažu da je ta služba u 2015. godini zaposlila oko 250.000 ljudi. Naša redakcija je 10 puta radila anketu u centru Beograda i nikada niko nije naišao na osobu koja poznaje nekog ko se preko Nacionalne službe za zapošljavanje zaposlio. Pokušat ćemo i 11. put. Jovana Jovančić, Prva televizija.